i na vežbama radili kod peđe ova razapinjuća stabla ili pokrivajuća stabla, kako god hoćete, a mi nešto ovu teoriju iz tih razapinjućih stabla na stabala, znači, nismo pričali. To je jedna stvar. Druga stvar, nisam ni završio onu takozvanu teoremu o karakterizaciji stabala, pa bih možda još par stvari rekao oko toga. Možda da provežbamo i po neki zadatak i sledeće nedelje da vidimo šta ćemo, odnosno sledeće nedelje, pošto malo je nezgodno što vežbe idu pre predavanja, pa možda da se sledeće nedelje zamenimo sa terminima, sa Peđom ili pa ja možda da ispredajem nešto pre nego da Peđa razrađuje zadatke, da ne dolazimo u ovakvu situaciju da on radi razapinjuća stabla, a recimo da ja to pre toga nisam uveo i tako dalje, te neke pojmove. Dobro, ajde da krenemo onda sa današnjim časom, pa da vidimo, ajde, koliko pređemo da pređemo, mada nema velikog smisla kad nema velikog broja studenata. Da podelim ekran. Dobro, vidite moj ekran. Sve smo ovo bili prešli. I rekli smo da je najbitnija ova karakterizacija stabla i znači stablo je najpre definicija bila, al tako, povezani graf koji nema cikluse, ali možete da kažete da je, rekli smo da postoje te neke tri osobine, da je stablo, jel tako, i povezani graf koji ima, vidite ovde, n minus jednu granu. I sad možete i drugu i treću osobinu stabala da koristite, a to je i da je acikličan i ima i n minus jednu granu i samim tim je povezan. I to sam ja pisao na onoj tabli, da možemo te tri osobine da iskombinujemo. I da kažemo, četvrta osobina koja se možda tako ne slaže, da kažem, same za sebe, nema potrebe da se kombinuje sa ove prethodne tri navedene, da svaka dva čvora u stablu, vidite, to je ovo pod D, su povezana jedinstvenim putem. I sad, da bi ova četiri stvari bile ekvivalentne, znači, mi treba da dokažemo tako da je A ekvivalentno sa B, B ekvivalentno sa C, C ekvivalentno sa D, ali tako. Međutim, ovde u ovom dokazu, ja ne mogu, jesam vam ja prosledio ove slajdove, kako beše ono? Mislim, jesam zakačio u ovoj grupi na Teamsu. Jeste, zakačili ste. Dobro. Znači, tu sam ja, nisam baš dokazivao, znači da je, jel tako, A ekvivalentno sa B, pa B ekvivalentno sa C, C ekvivalentno sa D. Ako ste pogledali možda ovaj dokaz teoreme, malo sam drugačije radio, dokazao sam da je A sledi B, B sledi C, C sledi A i da D sledi nešto, a nešto odavde sledi nešto, sledi D. Znači, evo, ja ću sad to da skiciram. Ne mogu da se setim šta, znači kako sam, znači A sledi D i D sledi A sam dokazivao. Znači, ajde vidimo. Otprilike ovako nešto. Znači, evo,
To su ove tri osobine, ali tako? Povezanost, acikličnost i da je broj grana n minus 1, označio sam ih sa A, B i C i bilo koje dve, znači iz bilo koje dve sledi treća osobina, to je podsjećanje radi. I imamo da, znači formiramo ovu, da kažemo, može da se formira ova teorema i da se pokaže da je da su međusobno ekvivalentna ova četiri uslova. E sad vidite, znači da bi ja dokazao, ajde mislim ono onako podsjećanje iz ovih diskretnih, da kažemo, jedan. Znači, ako ja imam ovako četiri uslova, ja mogu ih da ih stavim, da ih označim kao grafove, jel tako? Ovde sam ih označio na, ovde na ovoj tabli sam ih numerisao sa 1, 2, 3 i 4. A na slajdovima sam ih označio sa A, B, C i D, ali tako. Pošto ja treba da dokažem da je bilo, recimo da je 1 ekvivalentno sa 2, da je 1 ekvivalentno sa 3, da je 1 ekvivalentno sa 4 i tako dalje, da je 3 ekvivalentno sa 4, znači svaka dva da su međusobno i ekvivalentna, dovoljno je samo da pokažem nešto od toga, jel tako? Naprimjer, ako je 1 ekvivalentno sa 2 i 2 ekvivalentno sa 3, onda sledi da je 1 ekvivalentno sa 3, tako da ne moram svaka dva, jel tako, uslova da dokazujem. E vidite, sad, pošto 1 ekvivalentno sa 2, šta znači to? To je isto kao 1, jel tako, sledi 2 i 2 sledi 1. Kako ja mogu da napišem ovo sledi? Kako ja mogu da skiciram ovo sledi? Mogu da skiciram, da kažem ovako, ako 1 sledi 2, da nacrtam ivicu, jel tako, između 1 i 2 i da ju usmerim, jel tako, da uzmemo, da definišemo jedan, da kažem, usmereni graf između ovih uslova. Znači, 1 sledi 2, ako ja dokažem da 1 sledi 2 i 2 sledi 1, ovako recimo 2 sledi 1, onda znam da mi je 1 ekvivalentno sa 2. A šta takođe važi? Ne moram ja direktno ni da dokazujem da 1 sledi 2 ili i 2 sledi 1, nego recimo mogu da dokažem da 1 sledi 2, a da 2 sledi 1 preko nekih drugih čvorova ovog grafa koji ima četiri čvora. Naprimjer, mogu da dokažem da 2 sledi, da 2 sledi 4, pa da 4 sledi 1, je li tako? Pošto važi i transitivnost, znači ako 1 sledi 2 i recimo 2 sledi 4, onda imamo da i 1 sledi 4. Tako da mi je šta dovoljno? Dovoljno mi je da pokažem da postoji put, je li tako, između svaka dva, ovaj usmereni put, ali usmereni, pazite, put, između svaka dva čvora. I onda na taj način mogu da kažem da su mi svi uslovi međusobno ekvivalentni. Jer ako postoji put, na primjer, između 1 i 4, kao što postoji preko 2, i ako postoji između 4 i 1 kao što postoji, onda kažem da su mi 1 ekvivalentno sa 4, je li tako? 1 sledi 4, 4 sledi 1, znači 1 je ekvivalentno sa 4. I pazite sad, znači sad vi možete prosto u tom smislu da kombinujete kako želite vaše... kad imate sledeći uslovi su ekvivalentni, znači možete da kombinujete ove strelice kako god hoćete, znači na koji način hoćete da dokažete ove implikacije, tako. E sad, ja koliko vidim ovde, dokazivao sam 1 sledi 2,
pa dva sledi tri i tri sledi jedan. Šta sad ovdje imam? Imam put između svaka dva, usmereni put. Pa imam. Između jedan i dva, evo ga ovdje. Između jedan i tri imam ovaj put, znači jedan, dva, pa dva, tri, usmereni put. Pa onda između 2 i 1, između 2 i 1, evo ga ovaj, 2, 3, pa 3 i 1, je li tako? Pa i na kraju mi je ostao između 2 i 3, to je, evo ga ovde, direktan put. Pa onda imate između 3 i 1, evo ga ovde taj put, to je ovo ovde. Pa onda između 3 i 2, između 3 i 2 imam preko jedinice, znači to je ovaj put, ovako, 3 i 1, 1, 2. I naravno između 3 i 3 ništa. Znači između svaka dva imam put. Kad napravite ovako ovaj trougao, da kažemo, usmereni trougao, onda imate da su svaka dva uslova međusobno ekvivalentna i odavde, znači dokazuje, znači možemo odmah da pišemo da je 1 ekvivalentno sa 2, ekvivalentno sa 3. Znači drugim rečima, kao da imate al tako neku vagu. I sad međusobno su ova tri uslova potpuno jednaka, je li tako? Na tasu su jednaki. Znači sve je jedno, da li uzimam jedan, da li uzimam dva, da li uzimam tri. Ta tri uslova su potpuno jednaka. I sad kad imam ovaj četvrti uslov, kako ću ja da kažem da je četiri jednako, mislim ovo jednako uzmite sa pod znake navoda, kako ću ja da kažem da je četiri ekvivalentno sa jedan? Znači, meni treba neki put, recimo od četvorke do jedinice, je li tako? Da li, recimo, preko tri, to bi isto bilo, ako bi hteo da dokažem da je četiri ekvivalentno sa jedan, znači, bilo bi dobro da uzem preko jedan, ili preko dva, ili preko tri, kako god, mogu da dokažem da je četiri ekvivalentno, da četiri sledi jedan, ali mogu da uzem i da četiri sledi dva, da dokažem. Zašto? Pa zato što ako bi dokazao sad, evo, sad ću da uzem još jednu boju, 4 sledi 2, onda imam put 4 sledi 2, pa 2 sledi 3, pa 3 sledi 1. Znači ja sam praktično dokazao da 4 sledi 1. Znači dovoljno mi je da dokažem bilo koju implikaciju tipa 4 sledi nešto, gde to nešto može da bude ili 1, ili 2, ili 3. Jel' tako? I dovoljno mi je isto da pokažem na isti način da nešto sledi četiri. Zašto? Zato što evo, ako uzem sad recimo ovu novu boju, lupam, uzem sad tri sledi četiri, šta sam ja pokazao? Pa ja sam pokazao i da dva sledi četiri. Zašto? Zato što imam ovaj put dva sledi tri, tri sledi četiri. Ili, zašto sam pokazao da jedan sledi četiri? Pa zato što je jedan sledi dva, 2 sledi 3, 3 sledi 4. Tako da između svaka dva čvora, kao što vidite, imam usmereni put. U konkretnom slučaju, koliko vidim u ovoj teoremi, može drugačije, naravno. Ja sam pokazao tako ovo, 1 sledi 2, pa 2 sledi 3, dva sledi tri, tri sledi jedan, ovde mi je četvrti uslov bio, jedan sledi četiri i četiri sledi jedan. Jel' tako? Znači ovde sad još lakše, kad baš sa jednim uslovom napravim usmerenje. Zašto? Zato što sam pokazao zapravo da je jedan ekvivalentno sa četiri. Jel' tako? A već imam odavde da su ova tri međusobno ekvivalentna, znači imam samo ovde dodajem da je jedan ekvivalentno sa četiri. Znači još je lakše situacija kako sam dokazivao da se uoči da su svaka dva međusobno ekvivalentna. Zato što je, jel tako, ekvivalencija transitivna relacija. Jel ok to? To je podsjećanje da kažem iz diskretnih jedan. U suštini vidite da čak i ove, da kažemo, ekvivalencije koje se javljaju, jel tako,
u logici, da su zapravo, da zapravo mogu ovako grafovima slikovito da se, da se napišu, da se iscrtaju kao određena vrsta relacija koje, jel tako, nisu simetrične. Obično su grafovi, jel tako, definišemo kao simetričnu relaciju, mislim ovi prosti grafovi. Ali možemo i ovako, ako koristimo usmerene grafove, da ovo definišemo kao nesimetričnu, nesimetričnu relaciju. Dobro. Da li ima nekih pitanja ovde? E, dobro, ako nema pitanja, ja bih samo da podsetim, da se vratim u stvari ovde gore i da kažemo da smo mi dokazali, znači, ajde da prođemo, jedan sledi dva, to smo dokazali. Znači, dokazali smo da svako stablo, to je ovo, svako stablo, acikličan i povezan graf, znači mora da ima n-1 ivicu, i to sam pričao prošlog časa. Onda, da svako, da li sam pričao da, da svaki acikličan i graf koji ima n-1 ivicu mora da bude povezan? Mislim da jesam, mislim da jesam, ali ajde, znači, zašto, ajde malo da prokomentarišemo čisto, znači, ako je graf, znači, ako važi, ako važi 2, ako važi 2, da sledi 3. Drugim rečima, znači, ako je A cikli, kako beše 2? A cikličan i ima n-1 granu. A cikličan i graf ima n-1 granu. Možda tako i nije na slajdu. Samo moment, da vidim. Ne, ipak je 2 povezan i ima n-1 granu. Ajde da pratim slajdove čisto. Mislim, mislim, mogu i ovako da dokazujem, ali ajde da, lakše će vama da bude, mislim. Ovako, 2 je bilo, znači, ovako ćemo, ovde ćemo samo da promenimo mesta. Ovde je, ćemo da stavimo, povezan, je li tako, i ima n-1 granu, a ovde ćemo da stavimo a cikličan i ima n-1 granu. E, tako ćemo da stavimo, da vama bude lakše da pratite posle. Znači, znači, ako je povezan, ovako, ako je povezan i ima n-1 granu, zapravo treba da pokažemo da je acikličan. Acikličan. E, pazite sad ovako, ja, ovo može na više načina da se ono dokaže. U principu, najbolje je ovako da kažete, ok, pretpostavimo suprotno. Tako sam ja, čini mi se, dokazivao na slajdovima, da ima neki ciklus, znači u grafu postoji neki ciklus, ok, i znamo da je ovaj graf povezan. Međutim, kad ima neki, znači pretpostavimo da postoji ciklus C u grafu. Je li tako? I sad šta ćemo da uradimo? Znamo da je ovaj graf povezan, znači ovaj ciklus C pripada nekom grafu G koji je sigurno povezan. I sad mi možemo tako neku, prosto bilo koju, granu s ovog ciklusa da obrišemo. Znači, ovaj deo možemo da obrišemo.
Znači da obrišemo i šta imamo? Pa mi dalje imamo da je graf povezan. Zašto? Zato što ako je neki put postojao u ovom grafu koji je spajao U i V, neka dva proizvoljna čvora iz G, i išao preko te ivice koju smo obrisali, znači ovako je neki put išao, recimo u opštem slučaju ovako je išao i po toj konturi, nije važno, znači evo ovako neki put je ovakav bio, mi samo tu taj deo, ovaj deo koji je izbrisan sad ovde, znači to je ovaj ovde deo koji nemamo više, znači tu ivicu E, koju nemamo više, mi sad možemo, jel tako, jednom šetnjom po ovom grafu da zamenimo. Znači, možemo da, jel tako, idemo sad ovako, pa da idemo po toj konturi samo zaobilazno, da stignemo ovde, do ove tačke, pa da se vratimo ovamo i da završimo u V. Znači, sigurno možemo da zamenimo, kad imamo neki, jel tako, kad obrišemo neku granu, povezanost se, granu koja se nalazi na ciklusu, povezanost se sigurno ne menja, znači broj komponenti se sigurno ne menja, odnosno graf i dalje ostaje, u ovom slučaju ako je bio povezan, i dalje ostaje povezan. Znači ovaj sad zeleni put kojim sam ja ovo označio, to jest šetnju koju sam ja označio između U i V, to je zamena za ovaj ljubičasti put i ova šetnja zelena, znači to smo dokazivali, svaka šetnja znači sadrži jedinstveni put, tako da postoji novi put koji ne sadrži E između U i V. Dakle, definitivno ovaj graf i dalje ostaje povezan. Dakle, možemo da pišemo da G minus E je i dalje povezan. Međutim, kako je graf imao N minus jednu ivicu, ovaj graf G, znači broj ivica u grafu G minus A E je N minus 2. A to je nemoguće, zato što imamo da onu lemu, još dokazivali smo još ko zna kad, još pre nekoliko nedelja, da svaki graf, a to sam i ovde pričao na prethodnom času, znači sećate se ove skice, da je to u stvari ne lema, nego izvinite, to je teorema 1.8, da svaki graf koji ima manje ili jednako od n minus 2 ivice, evo ovde, to je ovo, ovde, je li tako, n minus 2 ivice, on mora da bude nepovezan. Tako da je to kontradikcija, je li tako, ako koristimo tu lemu. Međutim, znači ja sam to tako dokazivao, međutim može to, da kažem, i banalnije da se dokaže, ovako intuitivnije. Mislim, mada i ovo zaista nije težak dokaz. Evo, uzmite ovako, da ako imate, znači, povezan graf i kaže ima n minus jednu ivicu. Pa dobro, ako je povezan, šta mi možemo da uradimo? Pa možemo onaj čuveni BFS algoritam koji sam 1000 puta do sad ponovio, znači da mi prosto taj graf uzmemo bilo koji čvor U iz tog grafa i idemo po njegovim susedima, pa tražimo susede suseda i tako dalje i tako dalje. I onda na kraju šta znamo? Šta znamo? Znamo da ćemo na kraju tim algoritmom, ako je graf G povezan, ovom metodom, znači, stižemo do bilo kog čvora. Znači, do bilo kog čvora. Znači, možemo ovako da idemo po čvorovima čvorova, čvorovima čvorova, čvorovima čvorova, nigde, susedima suseda, izvinite, susedima čvorova, je li tako? I onda dobijemo, znači, ovde jedan podgraf praktično, znači ovo što vidite ovde, šta je u stvari to? Pa to je stablo. Zašto? Zato što nikad ne uzimamo one prethodne, ali tako, obiđene čvorove, znači nemamo one takozvane povratne ivice, pa da napravimo, jel tako, neki ciklus. Znači definitivno ovo što smo uradili, to je acikličan, to je jedan acikličan graf, jel tako, i on ima
Znači, ovo, ove, ovo je, jel tako, acikličan graf, to je sigurno, po definiciji BFS-a, acikličan graf, i kao što vidite, on je povezan, znači, stablo, uvijek idemo susede, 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 jel tako, znači, povezan je, svaka dva čvora su međusobno povezana. I na osnovu toga dobijemo da je, znači, ovako napravljen graf, jel tako, stablo. I T je podgraf od G. To je jasno. I to pokrivajući, jel tako, pokrivajući podgraf, zato što smo prošli kroz sve čvorove. Dokazali smo, kažem, još pre nekoliko nedelja da moramo da obiđemo sve čvorove grafa G, ako je G povezan. Znači, broj čvorova. Broj čvorova u T je jednako N, to je sigurno. A broj ivica je u stablu, to smo dokazali, mora da bude N minus 1. A šta sad imamo ovde? Da je broj grana u G takođe n minus 1, je li tako? Broj grana u G je n minus 1, a T je pokrivajući podgraf od G, pa šta to znači? To znači da je u stvari T izomorfno sa G, a to znači da je G acikličan graf, pošto je i T acikličan graf, evo ovde smo pokazali. Tako da, ovo zaista, znači uvijek možete da koristite, kad god imate ovaj uslov povezanosti, koristite BFS i dobijete, mislim, vrlo lako iz tog BFS, znači dobijete neke, znači uvijek BFS, jel tako, formira stablo, i to smo na neki način pričali prošlog časa, i onda kad imate stablo, onda imate DM, takođe sad možete i preko BFS-a isto, jel tako, da dokažete i da svaki graf, to smo baš, ja mislim, na prošlom času radili, znači da svaki acikličan i povezan graf može, ima tačno n minus jednu ivicu, to isto pomoću BFS-a možete da dokažete, uopšte nije ništa sporno. Znači uvijek možete preko BFS-a, on je baš zgodan kad su u pitanju stabla i kad je u pitanju odnos između povezanosti, broja čvorova, broja ivica, acikličnosti i tako. Samo morate da imate tu pretpostavku povezanosti. Ali i ako je nemate, vi možete da kažete, ok, neka nam se graf raspada na komponente povezanosti i onda za svaku komponentu da radite BFS metodu i onda ćete za svaku komponentu ponaosob nešto da zaključite i onda možda možete da zaključite nešto za celokupan graf. Zavisi, mislim, sad kako glasi zadatak. Dobro, i šta sad imamo ono treće, znači 3 sledi 1, to beše treba da dokažemo, 3 sledi 1. A šta je 3 sledi 1? To kad nemamo 3, kad nemamo uslov povezanosti, znači da je A cikličan i da je da je broj grana u grafu n minus 1, da pokažemo da je graf stablo. A šta to treba kad je graf stablo? Znači da je A cikličan i povezan. E sad, pošto već imamo da je A cikličan, dovoljno je samo da pokažemo da je povezan, je li tako? E sad, znači možete da pretpostavite suprotno, da nije povezan, to je ovo što sam malo pre pričao, znači da pretpostavimo da graf nije povezan, da ima recimo K komponenti povezanosti, znači prva komponenta, ovo je neka kata komponenta povezanosti, je li tako? I sad, šta sad imamo? Znači, svaka od ovih komponenta je povezan graf.
Evo ga, povezan graf i tako dalje. E sad, pošto je ceo graf, znači sve ovo je acikličan graf, znači sve ove komponente moraju takođe da bude aciklične, nema nigde ciklusa. Pa nema ni u nekim delovima tog grafa, to jest u njegovim komponentama povezanosti. To znači da je i ovo, dakle, acikličan graf, i ovo da je acikličan graf, i malo pre smo pokazali da je svaka od komponenti, jel tako, povezana. Znači, svaka, drugim rečima, svaka komponenta je acikličan i povezan graf, odnosno svaka komponenta je, drugim rečima, stablo. Jel tako? To je ono malo pre što sam pričao. Čak i kad kažem i da je nepovezan graf, vi možete da koristite na neki način, ne možete baš uvek, ali možete za ovaj određenu komponentu nešto da dokažete i onda da prenesete za ceo nepovezan graf. A to se baš ovde uklopilo. Znači, za svaku komponentu sam pokazao da je svaka komponenta, jel tako, stabilna. E sad, pošto je svaka komponenta acikličan i povezan graf, odnosno stablo, pokazali smo da svako stablo ima n minus jednu granu. Znači, ovde u svakoj komponenti imamo n minus jednu, odnosno, ako u ovoj prvoj komponenti imamo n1 čvorova, onda imamo n1 minus jednu granu. Ako u katoj komponenti imamo nk čvorova, onda imamo u katoj komponenti nk minus jednu granu, je li tako? Znači, ukupan broj grana u grafu je koliki? n1 minus 1 plus n2 minus 1 plus, je li tako? nk minus 1. Odnosno, možemo da pišemo ovako, da grupišemo ove n1 do nk, n1 plus nk, ove minus jedinice da grupišemo, pošto imamo k zagrada, imamo k puta minus 1, odnosno imamo minus k. n1 plus nk, to je ukupan broj čvorova u grafu, a to je n. Je li tako? Ukupan broj čvorova u grafu je n po pretpostavci. Pa drugim rečima imamo broj grana u grafu n minus k. A ovde, po pretpostavci zadatka, odnosno po ovom uslovu, to je broj grana u grafu, kao što vidite, je n minus 1, ne n minus k. Znači, n minus k je n minus 1 u stvari. Odnosno, ovo samo važi kad je k jednako 1. A šta je k? Pa k je broj komponenta u grafu. Znači, moramo da imamo jednu komponentu tačno, odnosno, kad imamo jednu komponentu, dokazali smo da je graf povezan. Je li ok to? Znači, sad smo pokazali da 1 sledi 2, 2 sledi 1, 2 sledi 3, izvinite, 3 sledi 1, odnosno, ovo što sam malo prepričao, da je 1 ekvivalentno sa 2, ekvivalentno sa 3. Znači, to smo sad dokazali. I treba da pokažemo da je 1, to jest da je 4 ekvivalentno sa nekim uslovom odavde, ili da 4 sledi neki uslov, a da neki drugi uslov sledi 4, a može da bude i da je 4 ekvivalentno sa jednim od ova tri uslova, sve jedno. Ja sam pokazao, čini mi se, na slajdovima, da je znači 1 sledi 4 i 4 sledi 1, to je da u stablu koji je aciklično i povezan graf postoji jedinstven put. Pa pretpostavimo suprotno da postoji dva različita puta za neka dva za neka dva čvora.
U i V. Znači, ako bi postojala neka dva puta, definitivno bi onda postojala i kontura, recimo ovako, dva puta, koje se malo seku, malo se recimo ne seku. U svakom slučaju, tamo gde bi se presekla ta dva puta, postojala bi neka kontura. U opštem slučaju, ako se ne seku, ta dva puta, ako su čvorno i granski disjunktni, onda bi samo ta dva puta, znači unija ta dva puta, znači ovde je P jedan put, ovde je P dva put, sačinjavala konturu, je li tako? Tako da, znači dva puta definitivno čine konturu, odnosno ciklus u grafu. I slično, to je to je jedan sledi četiri, a četiri sledi jedan, znači potpuno isto. Znači četiri sledi jedan. Ako postoje, jel tako, ta dva puta, isto ovo, znači ako postoje dva puta između U i V, P1 i P2, znači oni sačinjavaju konturu, a imamo znači četiri sledi jedan, znači imamo između neka dva, znači između neka dva čvora imamo jedinstven put, je li tako? Znamo da postoji jedinstven put. E sad, a treba da dokažemo da je ovaj graf, ovo jedan, šta znači? Da je graf povezan i da je acikličan. E sad, da je povezan, to je jasno, jer između svaka dva čvora postoji put, dovoljno postoji put, a mi čak imamo pretpostavku da je on jedinstven, je li tako? Tako da sigurno je povezan. Znači, to direktno imamo. E sad, zašto je acikličan? Ako bi postojao neki ciklus u grafu, je li tako, i uzmete bilo koja dva čvora sa tog ciklusa, onda definitivno imate ovako jedan put, prvi je P1, znači preko ovih čvorova, na primjer ako obilazite ovu konturu u smeru, je li tako, kazaljke na satu, a drugi put između U i V, znači suprotno od smera kazaljke na satu, znači to bi bio drugi put P2, što je kontradikcija, jer između, po pretpostavci, između svaka dva čvora imate jedinstven put. Znači kontradikciju bi dobili. I time smo evo kompletirali ovu teoremu o ekvivalentnim kako se zove, uslovi, ekvivalentnim, ova teorema se zove ekvivalentne definicije stabla. Znači možete da koristite bilo koji od ova četiri uslova i da kažete da je to stablo. Dobro. Jel okej ovo? Ima li nekih pitanja? Ima li neki komentar, pitanje, šta god? Ako nema, možemo na kratku pauzu pa da vidimo jedan primer kako možemo da koristimo ovu teoremu. Jel se slažete sa pauzom, bar? Slažemo se. E pa dobro. Bar nešto. Ok, ništa, pauza pa se čujemo kasnije.
Da li se čujemo? Čujemo se. Dobro, možemo li da nastavimo? Može. Dobro. Ok. Ovaj, rekoh da vidimo neki primer. Ajde. Ovaj, samo moment. Pošto mi ispada ovde kabel. Ovo sam ga namestio. Da vidimo neki primer. Evo ovako, recimo neki primjer koji je, čini mi se, neka njegova varijanta bila i na ispitu. Kaže, navesti teoreme o ekvivalentnim definicijama stabla, dokazati da su sledeća tvrđenja ekvivalentna za povezani graf. Kaže, G posjeduje tačno jedan ciklus, znači znamo da je G povezan, znači možemo da kažemo svuda da je u pitanju. Znači, G je i povezan i ima tačno jedan ciklus. G ima jednak broj čvorova i grana i povezan je. I kaže, postoji grana E u G, tako da je G minus E stablo. Pokazati sva pomoćna tvrđenja. Pazite ovako. Znači, ovo je čista primjena ove teoreme, ili tako? Sad kad znamo ovu teoremu, a ja ću da se vratim na ovu tablu ovde, zato što ovde imamo zapisanu teoremu, ali može da bude i varijanta ovog zadatka da vi sami pogledate to kući i da ovaj, prosto bez znanja ove teoreme direktno dokažete ovaj zadatak. Znači, bez korišćenja teoreme da pokažete ovaj zadatak, ali ajde ja samo da prokomentarišem, pošto se ovde traži pozivanje na ovu teoremu. Znači, treba da pokažemo, znači pod A kaže da je G povezan i da ima tačno jedan ciklus. Kad graf ima tačno jedan ciklus, on se zove unicikličan. Je li tako? Uno, jedan, unik, jedinstven, unicikličan. Nešto kad je jedno i jedinstveno, ono je unik, je li tako? Evo ponovo ovaj kabel. Dobro, onda pod B, G je povezan i broj grana u grafu je jednako n i pod C
postoji, znači G je ponovo povezan, ajde to sam zaboravio, i postoji neka grana u grafu, da kad je skinete, G postane stablo. E sad, kako ćete vi ovo da, da uradite? Znači, ponovo imamo, da li ćete da dokazujete A sledi B, B sledi C i tako dalje, C sledi A, ili ćete nekako drugačije da dokazujete. Mislim da je jasno ovo, vidite, kad je graf povezan, imamo teoremu, kaže, kad je graf povezan i unicikličan, znači kad je povezan i unicikličan, on je povezan i ima n minus jednu granu, a mi imamo da je, to jest kad je povezan i acikličan, da je povezan i da ima n minus jednu granu, a mi imamo da je povezan i unicikličan i povezan i n grana. Znači prosto jasno je da možda možemo da dokažemo ovo jedan ekvivalentno sa 2, odnosno a ekvivalentno sa b, da iskoristimo to iz ove teoreme. Znači, ako je unicikličan i povezan, ako je G povezan i unicikličan, šta mi možemo da uradimo? Da ga svedemo na prethodnu teoremu. Znači, imamo tačno jedan ciklus i ovde su zapravo kao neka stabla. Ne sme, jel tako, da ne smemo ovde van ovog ciklusa da pravimo konture, odnosno cikluse, znači samo imamo ovaj jedan ciklus. Mi jednostavno, jel tako, možemo da uzmemo bilo koja dva čvora sa ovog ciklusa U i V i jednostavno da obrišemo, jel tako, tu granu. Znači, ako obrišemo ovu granu, ako je više nema, onda razbijemo taj jedan ciklus. Ne narušavamo strukturu ovog grafa u nekom drugom domenu, jel tako? Znači, samo ne narušavamo, recimo, ne skidamo čvor, pa da možda eventualno čupamo i neke druge grane. To ne radimo. Znači, samo ovu granu sklonimo. Sad prosto graf ima isti broj čvorova, jednu granu manje, i to je to, i nema sigurno ovaj ciklus. Znači, drugim rečima, i malo pre smo rekli, sad pre ove pauze, da kad skinemo, jel tako, bilo koju granu sa ciklusa, znači E je bilo na ciklusu, znači graf i dalje ostaje povezan ako je prethodno bio povezan. Znači G minus E je i dalje povezan graf i, jel tako, sad nemamo ciklus, znači G minus E je acikličan, pošto smo baš sa ciklusa uzeli tu granu. Drugim rečima, G minus E je stablo. Je li tako? Odatle sledi da je G minus E stablo. Pošto je G minus E stablo, šta važi? Važi da je broj grana u ovom stablu N minus 1. Znači da je broj grana u stablu G upravo jednako N. Znači kad vratimo ovu granu E, dodamo još tu jednu granu i dobijemo da je broj grana u stablu jednako, znači odavde sledi B, znači pošto je G povezan, G je i dalje povezan i broj grana u grafu smo dokazali da je N. Znači A sledi B smo dokazali. B sledi A, znači takođe možemo da se pozovemo na prethodnu teoremu, znači B sledi A. Znači ako je graf G povezan i ako ima N grana,
da dokažemo, na primjer, da je da dokažemo da je unicikličan. E sad, ne možemo baš direktno da se pozovemo na teoremu. Pazite ovako, možemo da se pozovemo direktno ako koristimo još jednu teoremu, a to je ova teorema ovde, zapravo lema je u pitanju, koju ja još uvek nisam dokazivao. Evo sad ćemo da je dokažemo možda do kraja časa. Pazite ovo što sam vam pričao prošlog časa. Znači, to je ovaj ovde deo. Ajde da ga označim nekom drugom bojom. To je ovaj ovde deo. Znači, ako je broj grana u grafu veći ili jednako od n, tada znači graf ima sigurno ciklus. Evo, to vam ovde piše. Tada graf ima ciklus. Znači, kakav god da je graf, povezan je povezan, znači to sad nema veze. Ako ima više od n grana, sigurno ima neki ciklus. I to možemo sad ovde da iskoristimo. Naravno, možete i bez pozivanja na sve ove teoreme, ali čisto sad uvežbavamo malo teoriju. Znači, graf G je povezan, ima n grana, važi B, znači on sigurno posjeduje ciklus, znači ima neki ciklus i dokazat ćemo da je to jedinstveni ciklus. Znači, postoji ciklus C koji je podskup od G, je li tako? Skinemo ponovo neku granu sa ovog ciklusa. Znači, to je recimo neka grana E koja pripada ovom ciklusu C. A šta dobijemo? Dobijemo da je graf i dalje povezan, je li tako? Pošto je, znači, G minus E je i dalje povezan, zato što je grana sa ciklusa. Znači, G minus E je povezan. Je li tako? I važi da je broj grana sad u grafu, broj grana u grafu, sad n minus 1, je li tako? Znači, povezan je i ima n minus 1 granu, na osnovu prethodne teoreme, sledi ona treća osobina, kad imate neke dve za stabla, sledi ona treća osobina, a to je da je g minus e acikličan. Znači, kada, drugim rečima, u stablu imate stablo i dodate tačno jednu granu, koju god, između neka dva čvora, evo ovako, vi dobijete tačno jedan ciklus, jer ste zatvorili tačno jedan ciklus. Vi možete eventualno da sa dve grane zatvorite više ciklusa, ali sa jednom granom, znači, zatvaramo, znači možemo sa dve grane, ne znam, da dobijemo tri ciklusa, ali sa jednom granom, je li tako, tačno zatvaramo jedan ciklus, jer nismo imali do sad ni jedan ciklus, je tako, u grafu. Znači, dobije se, drugim rečima, tačno jedan ciklus u grafu i to je ovaj ovde. Zašto? Ajde, možemo i to da prokomentarišemo dodatno formalno. Pa zato što ako je E, na primjer, grana, znači E je u stvari bila neka grana UV, mi imamo jedinstven put na osnovu ponovo ove prethodno dokazane teoreme, znači jedinstven put između U i V. Ne postoji ni jedan drugi put. Što znači da mi, ako ne postoji ni jedan drugi put, znači tom granom samo zatvaramo taj jedinstven put i dobijemo taj ciklus. Znači, drugim rečima, taj jedan ciklus koji dobijemo u grafu je jedinstven put između U i V plus ta grana E. To je taj jedan jedinstveni ciklus koji se nalazi u grafu. Znači, ponovo pozivanje na teoremu o ekvivalentnim
definicijama grafa. Je li okej ovo, ili ima pitanja? Okej. Dobro. E, i ostalo je ovo treće. Znači, ovdje smo dokazali jedan, odnosno A. A ekvivalentno, ma šta je su? A ekvivalentno sa B. Treba pokazati sad da je šta? Šta je C? Kaže da postoji grana u G, tako da je G minus S tablo. Pa na neki način smo to već i dokazali ovdje. Mislim, možete ovo da dokazujete, znači C je, evo ga ovdje, bilo da je povezan graf i da postoji grana, tako da je G minus S tablo. Pa koja bi to u stvari ta grana bila? Naprimjer, ako imate povezani unicikličan graf, ako hoćemo da dokažemo a sledi C konkretno, i sad imate ovaj unicikličan graf, pa mi smo to pokazali koja je to grana. Znači, bilo koja grana s ovog ciklusa, znači bilo koja grana s ovog ciklusa, kad smo dokazivali, znači, B sledi A, znači uzmete bilo koju granu sa ciklusa i sad više nemate ovdje, u stvari kad smo dokazivali A sledi B, znači sad više nemate ciklus, taj jedan ciklus ste razbili, graf vam je i dalje ostao povezan, dakle imate stablo, znači G minus E je stablo. To smo već praktično koristili u A sledi B. I sad, ako hoćete da dokažete C sledi nešto, šta god, C sledi A ili C sledi kako se zove B, lakše vam je da dokažete možda C sledi B, zato što ako je graf G povezan i ako je G minus E stablo, onda vratite tu granu u ovo stablo G minus E. Šta dalje? Dobijete da je G minus E je stablo, dakle bio je povezan. Vi kad stavite jednu granu u povezan graf, on dodatno postaje tako povezan, tako da je i G povezan. I naravno da ima n grana, zato što G minus E je bilo stablo, G minus E ima n minus jednu granu, znači kad vratite tu granu, onda je graf G ima n grana, pošto je prethodno imao n minus jednu granu, tako da je to poprilično lako. Znači, ovo je jedan ovako od lakših zadataka, znači sve što treba, znači najlakši način kako da uradite ovaj, mislim, primjer koji je neka varijanta njega je bila na ispitu, tako što prethodno dokažete ovu teoremu o ekvivalentnim definicijama stabla i onda pozivate se na nju. A možete direktno i to ostaje za domaći, prosto na taj način uvežbavate ovu teoremu o ekvivalentnim definicijama stabla. Dobro, je li bilo jasno ovo? Jeste. Ostali ima nešto da pitaju, da komentarišu? Jasno, nejasno? Jasno. Dobro. Ajmo sad dalje. Sad ću da se vratim na ove slajdove, pokrivajuća stabla. Ok, vidite moj ekran. Da. Dobro. E, ajmo sad. Pokrivajuća stabla. Znači, ovako, to ste koristili na ovom, kako se zove,
Na vežbama, znači, znamo šta je pokrivajuće stablo. Znači, to pokrivajuće stablo je bilo koje stablo, podgraf grafa G i ima N čvorova. Znači, mora prosto to stablo da prođe kroz svaka dva čvora. I kaže, graf ima, to je fundamentalna teorema, osnovna teorema, da graf ima pokrivajuće stablo ako i samo ako je povezan. Znači, svaki povezani graf, drugim rečima, ima pokrivajuće stablo, odnosno, ako ima, sad ako nije povezan, pa svaka ta komponenta ima svoje pokrivajuće stablo, znači možemo da kažemo da ima pokrivajuću šumu, ajde, gde je broj, znači za nepovezani graf, gde je broj, znači komponenti, broj, ajde da kažemo, stabala u toj šumi, jednak broju komponenti tog grafa. E sad ovako, ova teorema, može da na više načina da se dokaže, nekako je i intuitivno jasna, pa mi sad pada na pamet, ajde malo da iskiciram, znači ponovo da se vratim na tablu, mislio sam da pokazujem sa slajdova, ali ajde možda bolje ovako. Znači ovako, graf je povezan i to je ekvivalentno sa činjenicom da ima pokrivajuće stablo. Znači broj čvorova ovog stabla je n. Je li tako? E sad, naravno, ako graf ima pokrivajuće stablo, pa jasno da je povezan. Zašto? Zato što ako je ovo neki graf, znači ovaj neki smer je jasan, ako je to neki graf i on sad ima to pokrivajuće stablo, evo ovako, to su dakle recimo svi čvorovi, svi čvorovi grafa G se nalaze su isti, dakle, kao i čvorovi ovog grafa T, odnosno stabla T, kako god hoćete. I ovde sad u T su samo neke ivice iz G. Znači, na primjer, u G, ajde, postoje i ovakve ivice, znači, ovakve ivice, znači, recimo, ove, ovako nešto. I nekako jasno da je, pošto je T povezan, jel tako, po definiciji T je stablo, samim tim je i povezan graf, znači da je povezan i G. Znači, G je još povezaniji od T, jer ima još ove dodatne crvene ivice. Jel tako? Tako da, drugim rečima, kako možemo formalno da kažemo zašto je G povezan, znači to treba da dokažemo, ali tako da je G povezan. Zašto je G povezan? Pa zato što ako uzmemo bilo koja dva čvora u V, postoji put, ovaj crni put u T, je li tako? A taj crni put je isto put u G, zato što su sve ivice iz T, u stvari, znači po definiciji, sve ivice iz T su u stvari i ivice iz G, jel tako? Znači i plus imamo ove dodatne crvene ivice koje ne koristimo. Tako da je zapravo ovaj put
koji je u te, zapravo i put koji je ovdje, evo ga, i u gen. Tako da je povezan, to je definicija povezanosti za bilo koja dva čvora, da postoji put koji ide ivicama tog grafa. A to su ivice, evo tako, iz gen. Samim tim što su te, one su i u gen. Dobro, ovo je trivialno, ja mislim, jasno. Sad, interesantan je ovaj drugi slučaj, kaže, za svaki povezani graf koji je nekako stvarno intuitivan. Znači, ako je, kaže, G povezan, da uvijek postoji, treba da pokažemo da uvijek postoji to pokrivajuće stablo. Ok, znači ako je G povezan da postoji pokrivajuće stablo, nekako intuitivno da. U kom smislu? U smislu da ako je G povezan, nekako možemo da skidamo ivice, zanim tim što je povezan, znači on ima dovoljan broj ivica i da mi skidajući te ivice nekako dođemo do stabla na kraju. Do broja ivica koji je n minus 1. Dakle, prvo ovako, ako je graf G povezan, znači sigurno znamo, što prvo možemo da zaključimo, da je broj ivica veći ili jednako od n minus 1. To nam je ona čuvena teorema, prvu teoremu koju smo radili. Znači, to je teorema, kako beše, šta ja malo pre rekao, 1.8. Evo je teorema 1.8. Ako ima, znači, ako graf ima manje ili jednako od n minus 2 ivice, onda je sigurno nepovezan. A mi imamo da je povezan. Znači, mora da ima bar n minus 1 ivicu, evo ovde, i kad ima baš n minus 1 ivicu i povezan je, onda je stablo, je li tako? To smo pričali, evo, prošlog časa. Znači, ako ima n minus 1 ivicu i povezan je, to je stablo. I to bi bilo to baš pokrivajuće stablo. Znači, svako stablo ima jedinstveno pokrivajuće stablo, to jest samo sebe. Tako? Znači, prvo sigurno znamo da je ovaj graf ima dovoljan broj ivica. Znači, a to je bar n minus 1, možda ima i n plus 1 itd. I nekako, cela poenta je da čerupamo, po znacima navoda, ovo stablo, znači da skidamo ove ivice, dok ne dobijemo baš pokrivajuće stablo. Znači, samo skidamo ivice, ne skidamo čvorove, da se razumemo. E sad, pazite ovako. I sad možete ovakav graf da imate, koji je povezan, je li tako, koji ima ovde most, to ste pominjali taj pojam na vežbama. I šta sad ako se ja uhvatim za pogrešnu ivicu? To jest, ako se uhvatim, recimo, za ovu ovde ivicu i skidem je ovako, skinem pogrešnu ivicu i dobijem nepovezan graf. A ne, meni treba pokrivajuće stablo, znači pokrivajuće stablo je povezan graf. Znači, nikako ne mogu da dobijem nepovezan graf. Znači, ja moram da se uhvatim za neku ivicu koja će šta da radi. Pa, znači, pošto mi treba stablo, znači, koja će da razbije, drugim rečima, cikluse. Znači, ne smem za ovu ivicu da se uhvatim, za ovu ivicu da se uhvatim koja nije ciklus. Koja nije na ciklusu. Znači, ja treba da se uhvatim za jednu od ove tri ivice ili za jednu od ove tri ivice. Znači, drugim rečima, recimo, ako ovde razbijem ciklus i ovde ako razbijem ciklus, znači, ja ću da dobijem pokrivajuće stablo, to jest dobit ću, je li tako, ovako, graf, pokrivajuće stablo očigledno nije jedinstveno, dobit ću ovako. Jesam dobio stablo? Jesam. Razbio sam ove cikluse. Jel' tako? Znači, u suštini ponovo dobijemo šta? Pa dobijemo algoritam. Znači, jedan metod kako nalazimo pokrivajuće stablo. Znači, tako što, recimo, razbijemo ciklus. To je jedan od načina. Imate
Znači i algoritme i algoritme za traženje pokrivajućeg stabla. Znači, ja ću vam ispričati jedan algoritam, ali ajde to da ostavimo za sledeću nedelju. A sada samo recimo ovoliko. Znači, to su greedy algoritmi. U suštini te greedy algoritme, to ćete raditi i struktura sledeće godine, u sledećem semestru, i radit ćete detaljno pokrivajuća stabla. Ti algoritmi su manje više poznati, iako se uglavnom u literaturi, ne znam, javljaju taj, ne znam, primovi, Kruskalov, recimo, algoritam i tako dalje, još početkom 20. veka su neki Česi napravili taj, te neke algoritme, međutim, ovi nekako se uzimaju da su upravo primi i Kruskal začetnici tih algoritama, mada nisu, opet kažem, to su neki Česi radili. Ja sam proučavao i neke algoritme koji su inkrementalnog tipa za razapinjuća stabla. Tako da, eto, koga interesuju ti algoritmi, mada to ću, eto, kažem i sledećeg časa, pa malo bolje se upoznate. Možete da mi se javite, pa da vam možda i dam neki ovako zadatak za proučavanje tih algoritama, možda sa, eto, malo i te algoritamske strane, ne samo ovako matematičke, nego i algoritamske. Dobro, ovo je mala digresija bila, pa sad, ako se javite, javite se, koga više to interesuje. Znači, da se vratimo mi sad na ovu našu teoremu. Znači, rekli smo da zapravo treba da skidamo ove ivice i da razbijamo cikluse. E sad vidite, ovo je intuitivna neka priča. Kako je najlakše onda ako sam ja dao sad ovako algoritam, kako je to najbolje matematički da se formalizuje? Pa matematički najbolje da se formalizuje indukcijom. Pazite, uglavnom smo imali indukciju po broju čvorova. Ja sam namjerno dokazao ovo na slajdovima indukcijom po broju ivica. Mada možete ovo da uradite indukcijom po broju čvorova. Ajde, daćemo par komentara za tu indukciju po broju čvorova, ali ajde prvo da vidimo ovu indukciju po broju ivica. Kako bi izgledala ta indukcija po broju ivica? Šta bi bila baza indukcije? Pa upravo sam je i rekao. Znači, ako radimo indukciju po broju ivica, znači, šta je početak? Uvijek je ono početak za broj čvorova. Ajde, šta se dešava kad je broj čvorova jednak jedinici ili dvojici ili tako dalje. Tako. Šta se dešava kad je broj čvorova u ovom našem slučaju jednako n minus 1? To je prvi korak kod nas, odnosno baza indukcije, jer rekli smo ako je broj ivica manji od n minus 1, graf je nepovezan, a mi imamo pretpostavku da nam je graf, jel tako, graf G je povezan, jel tako? Znači, prvi korak je n minus 1. Znači, kad imamo, drugim rečima, povezan graf koji ima n minus 1 ivicu, taj graf je stablo. Znači, rešavamo bazu indukcije, stablo, i samim tim, pošto je stablo, ono je samo sebi razapinjuće stablo. Zašto? Pa zato što G je podgraf od G, ili ovako kako smo ga označavali, podgraf od G, i broj
čvorova u G je n koliko i treba da bude, tako? To je definicija pokrivajućeg stabla. Tako da je G zapravo sebi jedinstveno pokrivajuće stablo. Znači, razrešili smo bazu indukcije. E sad, šta je indukcijski korak? Indukcijski korak, šta je pretpostavka? Pretpostavka je da ukoliko imamo povezani graf G, i ukoliko on ima n minus jednu granu ili ivicu, da on ima sigurno razapinjuće stablo. Znači, on ima, odatle sledi, da postoji T, tako da je T razapinjuće stablo, znači podskup je od G, odnosno podgraf je od G, i da je broj čvorova u T, ovde T, izvinite, jednako N. I sad mi treba da uzmemo bilo koji graf G i da pokažemo, znači ima M grana, i da on to uzmemo bilo koji i treba sad da pokažemo da on posjeduje sad ovo sve ovde. Znači, drugim rečima, da on ima sad razapinjuće stablo. Je li tako? Znači, to je indukcija po broju grana, je li tako? Ovde je minus 1, ovde je M. A indukcija po broju čvorova, ovde je bilo N minus 1, ovde je N. Je li tako? Tako da, broj čvorova se ne menja, sad je ovde broj čvorova fiksan, broj grana se menja. Dobro. I šta znamo? Znamo da je ovo M, jel tako, pošto smo za N minus 1 uradili bazu indukcije, znači znamo da ovo M možemo da pretpostavimo da je veće ili jednako od N. Jel ok to? Znači, drugim rečima, mi imamo sad graf sa više grana, a graf sa manje grana ima razapinjuće stablo. Pa nekako, čekajte malo. Znači, mi treba da pokažemo da graf sa više grana i istim brojem čvorova ima razapinjuće stablo, a ovaj graf gde mu se smanjuje broj grana, znamo da ima razapinjuće stablo. Pa zar to nekako nije logično da će ovaj graf sa više grana, jel tako, da sigurno ima razapinjuće stablo, čim ovaj ima sa manje grana razapinjuće stablo. Zar nije to nekako logično? U čemu je ovde trik? Kako, znači, šta je u stvari, mi sad imamo neki graf G, i sad ovde imamo, u ovom grafu G znamo da je on povezan, je li tako? Zato sam i nacrtao ovaj jedan krug, je li tako? To je jedna komponenta povezanosti. I znamo da ovde ima M grana. M je veći ili jednako od N, je li tako? I sad, a mi znamo da bilo koji graf sa M minus jednom granom i N takođe čvorova ima razapinjuće stablo. Da li mi možemo sad bilo koju ovde granu da obrišemo i da primenimo indukcijsku hipotezu? Znači, ja uzem sad ovde neka dva čvora, U i V, ona su bila u vezi, obrišem, ovde sad dobijem graf, je li tako, to je neka ivica E, sad dobijem graf, znači novi graf mi je G minus E, je li tako? Pa on ima N minus jednu granu. Kako? Pa čini mi se da ne možemo to da uradimo. Što? Pa ako je ta grana vezivna grana, odnosno ako je to most, i ako je obrišemo, onda ćemo da dobijemo
različite komponente. Pa da, znači, cijela poenta je, ako ja obrišem tu granu, da li će i dalje indukcijska hipoteza da mi bude zadovoljena? Pa ne mora da mi bude zadovoljena. Zato što, ako obrišem tu granu, ne mora da znači da mi je, da mi je zadovoljen ovaj uslov indukcijske hipoteze. Znači, imam dva uslova indukcijske hipoteze. Znači, da mi je minus jednu granu imam ovde i da mi je G povezan, je li tako? Ne znači da je G minus E povezan. To je pitanje, da li će biti G minus E povezan ili neće da bude. To sam i ovde pričao, je li tako, samo sam hteo da od vas da čujem. To je isto, znači ovde sam uzeo baš tu granu koja je, je li tako, most. Most, je li tako, kad se izvuče grana iz tog grafa, most je ta grana koja kad se izvuče, onda se raspada graf na komponente povezanosti. Znači, gledam da nemam da ne izvučem most. E sad, da li u grafu mogu baš svi čvorovi da budu mostovi? Izvinite, da li sve grane mogu da budu mostovi? Pa ako imamo barem jedan čvor, barem jednu granu, onda ne može. Pa ne može, da. Zato što, zašto ne može? Pa ako imamo barem jedan granu, to znači da postoji neki ciklus i onda da, sve te grane. Da, to postoji ciklus, to smo ovde pričali. Jel tako, još na prošlom času. Znači, evo ga ovde ciklus. Znači, ako imamo barem n grana, evo ga ovde n, evo ovde, znači napisao sam da mora da postoji ciklus. Znači, ne mogu svi da budu mostovi, grane na ciklusu ne mogu da budu mostovi, jel tako, zato što malo pre smo pričali, ako imate ciklus C i obrišete neku granu E, ovako, to sigurno ne može da bude most, zato što vi možete da premostite, jel tako, ovde svaki put koji je išao preko te grane, da ga premostite ovim drugim delom ovde ciklusa, jel tako? Tako da, drugim rečima, ne može svaka grana da bude most, odnosno ovde sigurno postoji ciklus i onda lagano sad možemo da izbrišemo tu jednu granu i kada izbrišemo tu jednu granu, mi možemo da se pozovemo na indukcijsku hipotezu, jer G minus E je povezan u tom slučaju i broj grane je minus 1, tako da postoji razapinjuće stablo. Čim postoji razapinjuće stablo u G minus E, postoji i u G. I to bi bila indukcija po broju grana. Eto, sad ste upoznali indukciju i po broju grana. Malo pre rekoh da možemo ovde dokažemo indukcijom i po broju čvorova u grafu. Zašto da ne? Znači, ne znam, krenete na primer sa n jednako 1, to je jedan čvor, K1, je li tako, graf je K1, njegovo razapinjuće stablo, je upravo taj isti graf, je li tako, T? Je li okej? Znači, ovaj jedan čvor je povezan graf i njegovo razapinjuće stablo je taj jedan čvor. Rekli smo da je jedan čvor stablo, zato što je to i povezan graf i nema ciklusa i broj grana mu je n minus 1. Znači, broj čvorova je 1, broj grana je 0. Tako da, ovo je legitimno stablo i razapinjuće plus. Je li okej? Ajde sad šta ćemo da imamo ovako? Znači da sad kažemo za neko n veće ili jednako od 2, znači uzmemo neki graf, ajde da ga označim sa g. Sa gn, je li tako? I znam da za svaki graf
za svaki graf sa n minus jednim čvorom, ali pazite svaki, ovo je mnogo bitno, koji je povezan, pa ovde sam uzeo neki gen, je li tako, koji je povezan, on ima, znamo da on ima razapinjuće stablo tn minus 1. Znači sa n minus 1 čvorom, odnosno tn minus 1. Dobro, ovde se ne vidi, tn minus 1 je pod graf od gen minus 1. Ok, i šta sad možemo da kažemo? Ovaj graf je povezan, je li tako? Ha, možemo da uzmemo bilo koji čvor odavde iz gen i da posmatramo graf gen minus u. Šta ćemo da dobijemo? Znači, u nekom običnom slučaju, ako uzem bilo koji čvor u iz gen i izbacim ga iz ovog grafa, gen, šta dobijem? Dobijem da mi se, da možda je to ovaj artikulacioni čvor u običnom slučaju. Odnosno, dobijem ovakvu situaciju, da se raspadne, je li tako, gen minus u na neke komponente povezanosti. Znači, drugim rečima, znači gen minus u da mi bude nepovezan, u opštem slučaju, ponovo kažem, nepovezan, a kad vratim u da je gen povezan, je li tako, to mi je po definiciji, gen mi je povezan po pretpostavci. Izvinite, ne po definiciji, mislim po definiciji indukcijske hipoteze, na to sam mislim. Znači, ovako, kad izbacimo u iz grafa gen, mi zapravo izbacujemo i sve ove neke veze ovde. Je li tako? I dobijemo ovako, zapravo ovo je, je li tako, neka slika cele priče. Je li u redu? E šta sad znamo? Mi možemo da, ja sam ovde rekao za svaki graf koji ima n minus 1 čvor, ali ja mogu da proširim ovu indukcijsku hipotezu i da kažem ovako, za svaki graf, znači to mogu da koristim, evo ovako, za svaki graf koji ima m čvorova, na primjer, gde je m manje ili jednako od n minus 1, znači i koji je povezan, da on ima razapinjuće stablo tm sa m čvorova. Znači mogu i tako da gledam indukcijsku hipotezu. Što znači da sad, pošto su ovo komponente povezanosti, ove komponente povezanosti, ajde, mogu da označim nekako, ajde, sa x1 do xk, svaka ova komponenta povezanosti je, jel' tako, povezan graf za sebe i na nju mogu da primenim indukcijsku hipotezu, odnosno da kažem da svaka ova komponenta ima nekakvo razapinjuće stablo. Je li tako? Ove crvene ivice nisu ove crne, je li tako? Zato što ove crvene ivice spajaju čvorove unutar jedne komponente. Je li tako? Znači, to je disjunktno od ovih crnih ivica. Znači, ovo su razapinjuća stabla za, ovaj, kako se zove, za svaku od ovih komponenta povezanosti. I sada, da li mogu na osnovu ovih stabala, ovih crvenih stabala, da dobijem stablo za ceo graf GN, da li mogu to da uradim? Pa mogu, fali samo da nekako inkorporiram ovaj čvor U. A kako ću da inkorporiram ovaj čvor U? Pa tako ću, u stablo, pa tako što ću šta da uradim? Dodaću tačno jednu ivicu od ove tri, koja spaja U sa nekim čvorom iz ovog X1. Na taj način U mi je šta? Pa viseći čvor u odnosu na ovo stablo T, naprimjer ako je ovo stablo T1, ovo je stablo T2, i tako dalje, ovo je stablo TK. Znači, U mi je viseći u odnosu na T1, znači T1 plus U mi je i dalje stablo. To se sjećate od prošlog časa kako smo
definisali stablo, da kad mu dodate jedan viseći čvor, vi dalje dobijete stablo. To isto važi za ovde. Znači, uzem bilo koji čvor odavde i povežem ga sa U, i bilo koji čvor iz ovog XK i povežem ga sa U. Znači, ja zapravo nigde nisam napravio ciklus i dalje sam dobio, i dalje imam, znači, acikličan graf. Možete tako to da posmatrate, a i na taj način sam dobio, znači, stablo, je li tako? Možete tako da posmatrate, znači da sam dobio acikličan graf i naravno da je povezan, sad je povezan zato što sam mu povezao sa svim ovim stablima, a možete jednostavno i da kažete ovako, ako ja dodam svaki put po jednu ivicu, ovde sam imao, ne znam, na primjer ako sam ovde u prvoj komponenti x1 imao n1 čvorova, imao sam n1 minus 1, jednu ovu crvenu ivicu. Ovde u drugoj komponenti sam imao n2 minus jednu ivicu i tako dalje, ovde sam imao nk minus jednu ivicu i svaki put sam dodao po jednu ivicu za svaku od ovih komponenti, znači ovde sad plus 1, plus 1, plus 1, onda zapravo koliko sad imam ivica? n1 minus 1 plus 1, n2 minus 1 plus 1, to je nk minus 1 plus 1, znači drugim rečima imam n1 plus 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 nk ivica. A koliko je n1 plus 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 nk? Pa to je, znači, broj čvorova u prvoj komponenti plus broj čvorova u drugoj komponenti plus broj čvorova u katoj komponenti. A to je n minus 1, je li tako? Jer ovaj u je bio nti čvor. Znači, to je n minus 1. Znači, drugim rečima, broj crvenih ovih sad ivica je n minus 1, a u pitanju je povezan graf. Znači, GN je povezan i ima N minus jednu ivicu. Znači, u pitanju je stablo. I naravno da je pokrivajuće stablo, jer prolazi kroz svaki čvor. Tako da vam je, evo, ovo pokazano i indukcijom po broju čvorova za pokrivajuće stablo. Dobro, je li jasno ovo? Jeste. Jeste. Ok. Dobro, ništa, ajde mala pauza, pa ćemo još koji primer i da završavamo. Čas.
Da li se čujemo? Čujemo se. Dobro, ajde polako da i privršavamo. Šta sam ono još ostao? Či zašto kad graf recimo ima barem grana, zašto on ima i sigurno jedan ciklus? Pa evo, na primjer, ako je graf povezan, dajde da pišem crnom, pošto je sad ovo novi zadatak. Ako je graf G povezan i znači broj grana je veći ili jednak od n, zašto postoji ciklus? Znači, C je ciklus. Evo, možemo da uradimo slučaj kad je graf povezan. Pa ako pretpostavimo, mislim, da nema ciklus, onda je graf G povezan i nema ciklus. Znači, drugim rečima, acikličan, znači G je stablo, pa G ima n minus jednu granu, što je kontradikcija. Znači, to je u slučaju kad je G povezan graf. Znači, odmah dobijemo kontradikciju ako pretpostavimo suprotno. E sad, ako G nije povezan, ako G ne povezan, onda sigurno jedna od komponenti povezanosti, znači imate komponente povezanosti, onda za bar jednu od ovih komponenti povezanosti važi da je, na primjer, neku, ne znam, itu komponentu povezanosti, evo ovde ita komponenta povezanosti koja ima ni čvorova. Znači, sigurno važi da je broj grana E od GI, znači to je i ta komponenta, GI, E od GI veći ili jednako od NI. Jer ako bi imala sve manje od NI, onda bi i u sumi broj grana bio manji od N. Znači, bar jedna je sigurno veća ili jednaka od NI. Pošto je GI povezan graf, i ima znači više, znači broj grana u toj komponenti povezanosti je bar jednak kao broj čvorova, to možemo da svedemo tako na prethodni slučaj i da ovde dobijemo za tu komponentu povezanosti kontradikciju. Eto, konačno da pokažemo i tu teoremu. Dobro. Ovo mislim da je jasno. E sad, ajde ovako i da ubrzamo celu priču. Ja sam spremio još tu par primjera. Vidjet ćete u ovom PDF-u kad vam budem poslao. Evo ovako, recimo, jedan primjer. Kaže ovako, da se odgovori na sljedeća pitanja. Primjer, dato je stablo T i čvorovi V1 do VR, to su viseći čvorovi. Rekli smo da
Da, a i na vežbama ste radili da je broj visećih čvorova, mi smo radili ovde na predavanjima da je broj visećih čvorova bar 2, vi ste na vežbama radili vezu broja čvorova i najvećeg stepena, najvećeg stepena u stablu, na onog delta od T, tako, delta veliko od T. Ali, bar znamo, znači, definitivno da je R veći ili jednako 2. I sad se formiraju sve dužine puteva, pošto između, jel tako, svaka dva čvora u stablu postoji jedinstveni put, znači formiraju se dužine tih puteva D od VI VJ. Ok. I napravi se ovako, može čak i jedna matrica da se napravi. I, na primjer, zanimljivo je da ova matrica jedinstveno određuje stablo. To je poznata matrica, zove se distance matrix, znači matrica rastojanja. I kad su u pitanju ovi čvorovi dužine 1, ovaj čvorovi stepena 1, da ova matrica dužina, odnosno rastojanja, jedinstveno definiše stablo, naravno, do na izomorfizam, je li tako? Ok. Sad evo jedno pitanje, kaže, da li proizvoljni povezani, da li je proizvoljni povezani graf stablo ako postoji jedinstven put između ovih čvorova? Znači, znamo da postoji jedinstven, znači ako između svaka dva čvora postoji jedinstveni put, da li onda je to sigurno stablo, tako, i obratno važi. A da li je sad stablo ako postoji jedinstveni put između svaka dva čvora stepena 1? Pa ne znam, mislim, možemo da napravimo ovakav jedan. Je li tako, ovde da imamo put, pa ciklus, pa put, da nadovežemo ovaj, tu recimo imamo, nemamo jedinstven put između ova dva čvora i ovo naravno nije stablo. E sad, razmislite da li može, da se, kako može da se odgovori na ovo pitanje potvrdno, odrično. Znači, da li, znači pitanje je još jednom, da li za proizvoljni, da li je proizvoljni povezani graf stablo ako postoji jedinstven put između ova dva čvora, ovde i ne postoji jedinstveni put. Znači, ja sam krenuo od pretpostavke da konstruišem kontraprimer, ali nisam uspeo, znači ovde, zbog toga što imam zapravo dva puta, mislim dva puta imam, nemam prosto jedinstven put između ova dva čvora stepena 1. Dobro. E sad ono, to ćete vi sami, znači za domaći. A ono što sam ovako hteo malo da sa vama prodiskutujem, znači kaže ovako, za bilo koja tri indeksa, i j i k, znači drugim rečima za bilo koja tri čvora, VI, VJ i VK, VI, VJ i VK, kaže, važi da je D i J plus D J K minus D i K veći ili jednako od nule, zatim da je D i J plus D J K minus D i K paran broj. Znači, to je jedna zanimljivost koja važi za ovu matricu distance matrix, ovo kako sam joj zvao, odnosno matricu rastojanja. Pa evo, na primjer, možemo da krenemo od nekog specijalnog slučaja kad je i jednako j. Šta imamo? Imamo da je DII, to jest nula, je li tako, rastojanje između VI i VI je nula, pa plus D i K
minus d i k je veće ili jednako nula. Zapravo jeste, zato što je ovo jednako nula. I takođe je paran broj. Tako da recimo u ovom specijalnom slučaju sigurno to važi. E sad, ajde da vidimo u opštem slučaju. Imamo i j, znači vi i vj. I sad imamo neko, i sad, znači, pošto je ovo stablo, je li tako, postoji jedinstven put između ovih čvorova, ok. Je li tako? Između ovih čvorova stepena 1. Znači, ovo su čvorovi stepena 1, da ne zaboravimo, i postoji jedinstveni put. Šta ćemo sad sa ovim ovde čvorom VK koji se ovde nalazi? Naprimer, kako bi izgledao u nekom opštem slučaju put između VJ recimo i VK? Pošto znači, figurišu nam ovde putevi IJ, VI, VJ, je li tako? Pa VJ, VK i naravno VI, VK. Ali ajde, znači, nacrtali smo ovako VI, VJ put. Kako nam izgleda ovaj put VJ, VK? Znači, prvo što moramo da zaključimo, ne može sad, znači, odavde da postoji neki put VJ, VK, zašto? Zato što bi, koji bi se račvao, znači, u VJ. Zašto? Zato što je VJ stepena 1, je li tako? Znači, onda u tom slučaju bi imali ovako dve ivice, je li tako? Čak, znači, taj slučaj ne možemo da uzmemo u razmatranje, nego jedino što možemo da uzmemo u razmatranje je to da prosto ovaj put od VJ do VK ide po nekim ivicama ovde, je li tako? Ajde, ja ću da ga označim crvenom bojom. Znači, ide po ivicama i čvorovima, naravno, ovog puta V i VJ, i sad tek odavde može da se račva. Znači, ovo sigurno znamo da ovako izgleda put od VJ do VK. E sad, znači, on može neko vreme da se račva, je li tako? E sad, da li može da se ovaj put vrati negde, odnosno da postoji ovde neki čvor sa ovog puta P i J. Znači, da li postoji tu neki čvor, tako da su recimo neki čvorovi koji su na ovom delu puta, na ovom ovde delu puta, u vezi sa nekim čvorom koji se nalazi na P i J. Drugim rečima, da li može, evo recimo ovako, on sad ide na tamo taj put neko vreme, pa se posle vrati ovde i poveže se sa čvorom koji se nalazi na P i J. Da li je moguća ta situacija? Pa nije moguća. Zašto? Zato što smo ovde napravili ciklus. Znači, ovo crveno i ovo crno ovde, znači, formirali smo ovde, ovo je ciklus. A ciklus u stablu ne može da bude. Znači, to je nemoguće. Ova situacija, znači jednog trenutka, drugim rečima, kad se račva ovaj put, znači kad se račva odavde ovaj put, on mora da završi u VK. Znači, ovaj put mora ovako da završi u VK. Znači, to tako izgleda put između VJ i VK. Znači, ovo je ovo crno, je put P i J, a ovo crveno ovde što vidimo, to je put P i J K. P i J K, ok. I šta sad imamo, odavde nam se direktno nameće kako izgleda put V i V K, pošto postoji jedinstveni put, a ovo je jedan od tih, jedan od puteva između VI i VK je, znači, VI u
i onda posle toga ide UVK. Znači VIU u ovaj kako se zove na putu PIJ. Znači VIU na putu PIJ i posle UVK na putu PIJK i na taj način smo dobili put između VIVK. Pošto postoji jedinstveni put, to mora da bude taj jedan jedini mogući jedinstveni put. Ok. Znači, PI, drugim rečima, put između, znači ovo DIJ, znači DIJ, možemo da napišemo kao put između VI i U, znači rastojanje između VI i U, plus rastojanje između U i VJ, DJK, to je rastojanje između U i VJ, znači to je ovo rastojanje između U i VJ, i plus rastojanje između U i VK, i na kraju D i K možemo da napišemo kao rastojanje između VI i U plus rastojanje između U i VK. I sad kad saberete rastojanje između IJ i JK, šta dobijete? Znači, rastojanje DIJ plus DJK, ajde minus DIK, to je rastojanje između izvinite, to je rastojanje, znači šta imamo? DIJ plus DJK, to je rastojanje, šta nam se dva put ponavlja? Ponavlja nam se dva put rastojanje ovo između U i VJ. Znači imamo D od VI do U plus D od U do VK plus dva puta D od U do VJ i minus rastojanje DIK, to je D od VI i U plus minus, izvinite, D od U do VK. Je li tako? Znači imamo D od U do VK i minus D od U VK se potre, D od VI U i minus D od VI U se potre, znači dobijemo dva puta rastojanje od U do VJ. Rastojanje od U do VJ. To rastojanje od U do VJ, to je sigurno, znači, evo, kao što smo ovde rekli, veći ili jednako od nule i takođe vidite da je paran broj. Eto, to je da kažemo, to je rešenje za ove dve relacije. Znači, morate, eto, malo da vidite. Posle ovo je, mislim, računica čista, ali najpre da se vidi u kakvim odnosima su ovi putevi, jel tako? Ok. E, ajde sad da vidimo još jedan ovde primer bio, kaže, za sad za svaka četiri indeksa, znači ovo je uopštenje, za svaka četiri indeksa i J, K i L, kaže DIJ plus DKL se posmatra, zatim DIK plus DJL, pa zatim DIL plus DJK i kaže da su dva od ova tri broja jednaki, neka dva od ova tri broja su jednaki, a drugi je, kaže, manji ili jednak
od njih, od ta dva koja su jednaka. Znači, a ne drugi, nego taj treći je sigurno manji ili jednak od ta neka dva koja su jednaka. Međusobno, znači ne može da bude veći ili jednak taj treći. Pa čekajte ovako, ako imate četiri čvora i sad imamo, evo recimo put i j, znači ovo posmatramo, put i j ovde i put između, mislim i j, kad kažem i j, mislim između v i v j, i put između vk i vl. Prvo, neka dva mogu da budu jednaka indeksa, znači možemo isto da pretpostavimo da je recimo i jednako j, to bi bio neki specijalni slučaj koji treba obraditi. Znači, šta bi bilo u tom slučaju? DI, pošto je i jednako j, bi bilo jednako nula, ovde bi bilo DKL, je li tako? To bi bio prvi zbir. Drugi zbir bi bio, pošto je i jednako j, ovde bi imali DIK plus DIL, je li tako? I je jednako j. I treći zbir bi bio DIL plus DIK. Znači, dva puta nam se javlja DIL plus DIK, znači ta dva su jednaka. I ovaj treći, DKL, DKL je manji ili jednak od DIK plus DIL. Znači, sve nam se priča na tri indeksa, a to smo mi već i ovde dokazali, da kad imamo tri indeksa, onda je zbir ova dva rastojanja, znači veći ili jednak od trećeg, je li tako? To je ovo ovde. Znači DIJ plus DIJK je veći ili jednak od DIK, drugim rečima, DIK plus DIL je veći od DKL, odnosno DKI plus DIL je veći ili jednak od DKL, znači samo permutacija ova dva indeksa, je li tako? Dobro, to već imamo, dakle, dokazali smo za u ovom specijalni slučaj se svodi na prethodni slučaj potpuno direktno. Tako. Dobro, ima li pitanje za sad? Dobro, ako nema pitanja, ajde da vidimo ovako. Znači, imamo čvorove, sad radimo opšti slučaj, V, I, V, J, VK i ovde VL, je li tako? I imamo sad puteve, recimo VI, VJ, VK, VL. Je li ok? Ovi su stepena 1, je li tako? Svi, i VI, VJ, i VK, i VL. Šta bi bio prvi neki slučaj? Pa prvi slučaj bi bio da su, znači imamo ovako jedan put, P i J, i drugi put VKVL, recimo da bude potpuno disjunktan čvorno, aman. Znači PKL da bude potpuno disjunktan ovom čvoru, put PKL da bude potpuno disjunktan putu P i J. To bi bio, da kažemo, neki prvi slučaj. E sad, ok, mislim, možda vam ovo izgleda i kao neki najprosti slučaj. Ono jeste najprostiji u smislu da prvo što padne na pamet da ovi čvorovi, jel tako, ovi putevi da budu čvorno disjunktni. E sad, vi razmislite koje još slučajevi postoje. Znači, šta bi bio neki opšti slučaj? Ali čak i kad je ovako prost slučaj, vi morate sad da razmišljate, mislim, prost, nije prost, znači ono što prvo pada na pamet je ovaj slučaj, međutim, treba ga i njega lepo analizirati. Čak ovaj slučaj možda treba i više analizirati nego neki drugi koji vam ne padnu odmah na pamet, koji nisu, da kažemo, odmah ovako, koji nisu ovako specijalni slučaj, nego opšti slučaj.
Šta treba ovde da uočimo? Kako sad vidite, sad imamo ovde šta situaciju, DIJ, DKL, pa sad imamo koje puteve, DIK, pazite, evo ga, DIJ, I, VI, i ovde DIK, i imate DIJ, evo ga ovde DIJ, i ovde DIJL, znači VIJ i VL. Znači, kako će sad da izgledaju svi ovi putevi međusobno? Naprimjer, ako sad idemo od VJ do VL, znači, pa slično kao malo pre, je li tako? Znači, put od VJ do VL će ići po čvorovima ovog puta P i J, je li tako? Hajde da uzem drugu boju. Drugu boju, ovako, i onda će da skrene ovde. Može recimo tako da ide. Jel ok? Ili, znači, još opšti slučaj bi bio ovakav. Znači, ide po ovim čvorovima ovde, to smo rekli, i sad skrene ovde i sad ide po ovim ovde čvorovima. Drugim rečima, mora da postoje čvorovi, ajde da ih nazovemo U i V, tako da taj put PUV, PUV će biti čvorno disjunktan sa P i J i P u V također će biti čvorno disjunktan sa P k L. E, i onda sad kad imamo ovo, ovako, jasno nam je da smo definisali sve moguće puteve. Znači, definisali smo put između, pošto postoje jedinstveni putevi, jel tako, definisali smo put između J, VJ i VL, znači preko ovog PUV, onda smo definisali put između VI i VK, takođe preko ovog PUV, i definisali smo put između, ovaj, kako se zove, šta je ono treće ostalo, IL i JK, znači I odavde L, i ovde K do J. I sad, koja, mislim da je jasno koja dva, zbir koja dva puta su međusobno jednaka, pa znači to je, ajde, sad ću ovo da označim ljubičasto, ako uzmemo I i L, i K i J, znači put je ovako, I, L, K, J, zbir ta dva puta je šta u stvari? Zbir ta dva puta je zbir puteva P i J plus P k L i plus dva puta smo prešli preko ovog, ovo nam je kao neki most, ovaj put P u V. Znači plus dva puta P u V. To je, znači ako smo išli I L i K J. I L i K J. E sad, možemo da uzemo zbir puteva između VI i VK i između VJ i VL. Šta onda u tom slučaju dobijemo? Znači sad dobijemo, evo to ću da označim zelenom bojom. Znači između I i K, to je ovaj put, i između J i L, to je ovaj put. Znači ponovo dva puta prelazimo preko U i V i imamo između I i J i K i L, znači P i J plus P K L plus dva puta P u V. Znači ova dva puta, zbir ova dva puta su međusobno jednaki. I treći zbir je između I, J i K, L, to je jednostavno, znači zbir, znači ajde to ću novom bojom, to uzem ajde ovu žutu,
zbir puteva P i J plus P k L. Znači vidimo da su ova dva zbira međusobno jednaka, znači ovaj ljubičasti i zeleni, ali oni su veći ili jednaki, znači sigurno od P i J do P k L, znači zavisno od ovog P. Da li ovaj put postoji ili ne postoji, u ovom slučaju mora da postoji. Znači kad su dva puta međusobno čvorno disjunktni. E sad, evo ovako, imate jedan opšti slučaj. Pa vi razmislite kako bi za njega išla ova priča. I to vam ostaje ovako za domaći. Dobro, ima li pitanja? Neki komentar?